Svu svoju pažnju i ljubav danas ću da usmerim na pripremanje slovačkog gulaša, mlečnih knedli i biskupskog hleba. Za biskupski hleb potrebni su mi seckani orasi. Da bi bili krupniji, neću ih previše seckati, samo 2 puta. Rum se često stavlja u torte i kolače, uglavnom u kombinaciji sa suvim grožđem, pa ću tako rum šećer da stavim u suvo grožđe, kako bih ga kasnije sjedinila sa testom za ovaj kolač. Sada ću najprej da odvojim žumanca od belanca. Kad sam bila mala, volela sam da gledam kada baka odvaja žumanca od belanca. Govorila mi je da je za snegu od belanaca potrebno da ne upadne ni jedna trunčica od žumanca, inače neće moći da se umuti. I da jaja nisu hladna, moraju bar da odstoje na sobnoj temperaturi sat vremena, bilo bi bolje duše. Mi smo imali kokoške pa se dešavalo da direktno iz gnezda jaje završi u tiganju ili torti. Sada nastavljam tako što ću da umutim sneg od belanaca. Šećer dodajem kašiku po kašiku. Dok nisam dostigla određenu zrelost i iskustvo, bilo me je strah ovo da uradim. Sada sam već sposobna, stasala sam na izvrnem činiju naopako. U ovu smesu redom dodajem orahe. Brašno, kukuruzno. Koru jednog limuna. Biskupski kolač se spremao u posebnim trenucima, kada dolazi neko važan u goste i za praznike. Evangelisti su, bar moji Slovaci u Boljevcima, pa sam kao mala često odlazila sa bakom u crkvu, tako da sam se upoznala sa kulturom. Par puta smo jeli ovaj kolač, uglavnom u crkvi. Crkva u Boljevcima je sagrađena u 19. veku i do dan danas izgleda isto kao nekad. Dodala sam suvo grožđe u kojem se nalazi rum šećer, zatim ubacujem mlečnu čokoladu koja je sečena na kockice. Sada ću ovu masu da promešam pažljivo zbog snega od belanaca. Sjedinit ću sa brašnom, čokoladom, suvim grožđem, orasima i limunovom korom.
Žumanca ću da razbijem i da dodam u smesu. Lagano od spolja ka unutra mešam da ne bi smesa pala. Moram sve lepo da umešam, da sve sastojke sjedinim. Smesa je spremna. Otopit ću margarin. Margarin se otopio. Četkicom ću da dobro namažem posudu za pečenje. Posuću sa malo brašna. Kako se ne bi zalepio. I sipam smesu u kalup za pečenje, pažljivo, da ostane i dalje ovako vazdušasta. Miriše na rum. Jer je ovo najvažniji postupak kako se sipa, jer pred kraj najčešće ume da kljokne. Poravnaću masu. I još samo da se ispeče na 180 stepeni 60 minuta. Dok se biskupski kolač lagano peče, pripremit ću slovački gulaš. Praziluk je sečen. Sipat ću malo ulja. Luk. I praziluk. Dok se luk prži, iseckat ću meso. Ovo je govedina sa grudi. Prošarana i taman kakva treba da bude za gulaš. Sečem na kockice. Najlepši je gulaš sa govedinom. Takva je struktura mesa da prosto se lepo mekša i sjedini sa povrćem. Gulaš smo uglavnom spremali napolju, u dvorištu. Ujka je bio zadužen za kotliće i gulaše i uvek ga je preljutio. Deca nisu htjela da ga jedu, ali u našoj kući je moralo sve da se pojede iz tanjira da bi se na kraju dobio slatkiš. Od malena sam učena da se hrana ne baca, da se ceni svaki zalogaj, a Slovaci su specifični zato što jako neguju kult ručavanja i ponašanja za stolom. Kod njih je to prosto najvažniji porodični događaj koji se dešava svakodnevno. Porodica je redovno na okupu, svako za stolom ima svoje mesto i poštuju se stariji. Najpre najstariji ukućanin sipa, zatim svi muškarci, a domaćica na kraju.
Luk se lagano prži. Sada ću da stavim meso. Malo pre sam rekla da se ništa ne baca, tako se ne baca ni ova masnoća. Ona da slast i lepo se otopi u gulašu. Gulaš ne bi bio gulaš od krtine. Dok se meso prži, iseckaću krompir. Krompir sečem na kocke. Sećam se kad sam bila mala, ceo dan spremamo ručak, muškarci su radili. Ručak je uvek spreman u 5 sati, kada se ujak i brat vraćaju sa posla, a babin brat sa njive i svi zajedno ručamo. Uvek se jelo u isto vreme. Doručak je bio oko 9, pola 10, a ručak oko 5. Večera po potrebi, pošto smo uglavnom rano išli u krevet. Lepo se ovo krčka. Dodat ću papriku. Crvena, malo ljuća, da bi bio pikantniji. Ja volim krupnije komade mesa u gulašu. Neko voli sitnije, a meni je i lepše i ukusnije ovako. Dodat ću kim, jako važan sastojak. I so. Sve ovo nalivam vodom i ostavljam da se krčka. Krompir koji sam isekla sam potopila i stavila u činiju sa vodom. Uskoro ću i njega dodati. Dovoljno je kuvano. Kimu daje predivan miris. Ubacit ću krompir. Neka se to sve zajedno krčka. Krompir će da mu da taman onu gustinu koju ispusti prilikom kuvanja. Skrob je idealan za ovako gusta jela. Dok se ovo lepo krčka, pripremit ću mlečne knedle. Mlečne knedle slične su kao i one obične, samo što umjesto vode ide mleko. Prvo ću da sipam brašno, jedno jaje, malo soli i mleka po potrebi da bude žitka masa i glatka. Slovaci uvek ubacuju testeninu i knedle u ovakva jela. Neko bi rekao svuda ubacuju testo, ali na ovaj način sprečavaju da jedu hleb i kuvana testa su mnogo zdravija od prženih ili pečenih. Pritom su ova testa vrlo jednostavna i nisu teška. Treba da se razvlači. Treba da bude ovakve gustine. I spremno je za gulaš. Samo da vidimo da li je gulaš spreman za knedle. Gulaš je spreman za knedle. Stavljat ću ih kašikom jer želim da budu veće.
jednu po jednu, pravim što veće razmake da mi se ne bi zalepile. Pomešat ću da vidim kakva je situacija, da proverim da se nisu zalepile. Nisu, dobre su. Knedljičke. Dok se knedle kuvaju, ukrasit ću kolač i ručak je spreman. Kolač je pečen. Prvo ću da stavim da se otapa čokolada. Malo ulja. Sipat ću malo slatke pavlake. I ostavljam čokoladu na tihoj vatri da se topi dok mutim šlag. Prvo ću malo da umutim da se ne napravi oblak kada krenem sa mućenjem. Dodam svo mleko. I mutim. Promešat ću malo čokoladu. Još malo pavlake da bi bila tečnija. Čokolada je spremna. Preliću kolač. Uzimam dekor zvezdice. Još samo da ukrasim šlagom. Oružje i municija su spremni za završno dekorisanje. I topla. Šlag sam nanela ovako dok je čokolada još topla da se slije kao unutra i tako me podsjeća na vulkan. Ovaj kolač mi je uvek ličio na vulkan. Gulaš je spreman. Prelepo miriše. Kim daje posebnu aromu. Knedle su isplivale. I praznični ručak je spreman. Može se služiti i svaki dan ukoliko vam je svaki dan